Kako je to biti mlad stočar u Srbiji? U Vojvodini ima toliko malo mladih momaka koji se bave stočarstvom da smo skoro došli u situaciju da možemo da ih prikazujemo kao atrakciju. Naravno, pitanje je zašto. Cena mleka nije dobra, ali nikad nije ni bila baš toliko dobra. I manje više sve to se svodi na neku borbu, ali ne znači da je bitka izgubljena. Porodica Davidov iz Deronja se bavi stočarstvom praktično od uvek, ali intenzivnije od kada je 2000-ih napravljen ovaj objekat za muzne krave. I naravno da se radi i ratarstvo i radi se i bostan u niskim tunelima, i to vrhunski, i to rani bostan, ali osnova svega je stočarstvo. Miloš Davidov je uskoro i diplomirani inženjer stočarstva, dakle tome je sigurno životni put, nešto na što se opredelio, i tim je zanimljivije šta sve on radi na farmi i kako razmišlja. I odmah da vam kažemo, naravno da su mišljenja podeljena, naravno da će biti komentara, da su neke prakse možda dobre, možda nisu, ali ono što se računa u krajnjem slučaju su uvek rezultati i na to se svodi. Uz to, kada pogledate, Davidovi su među prvima u Srbiji podigli objekat za krave u vidu metalne konstrukcije i još tada, pre skoro dve decenije, država je dala pomoć da se sve ovo izgradi, liga boksevi, slobodan sistem držanja. To je tada bila velika atrakcija. Pri tome davane su tada pare mnogima i nekim velikim firmama, i danas tih firmi nema, ali Davidov je opstao i njegov objekat stoji i dalje proizvodi mleko i dokazuje da pare treba davati porodičnim gazdinstvima i pravim stočarima. Sve gde je država davala pare i sada su objekti zatvoreni, to su sve promašene investicije i ovo je za razliku od toga bila prava investicija. Ali dakle, da idemo odmah na kontroverzne stvari u stočarstvu i objašnjenja, a to je ovo. Ako vam neke krave ovde deluju pomalo čudno u ovoj modernoj štali gde se drže slobodno, liga boksevi, sve ono što je pre 20 godina bilo novo, a sada je postalo standard, jeste, neke krave su čudne jer se zapravo radi o biku, nisu krave u pitanju. Ono što je za većinu profesora na neki način svetograđe da se u 21. veku bik koristi za krave i osemenjavanje i skakanje, još u ovakvoj modernoj štali to se ovde radi i koristi. Ove krave osemenjava bik, a ne veterinar. Stvar je toliko stara da je u stvari nova. Ideja da bik treba da, kao što je priroda to uredila, skače na kravu i nije baš uobičajena danas. Da se malo našalimo, krave i bikovi su toliko navikli na veštačko osemenjavanje da još malo bik neće ni znati šta da rade sa kravama kada ih pustite u harem. Naravno, šalimo se, priroda je tu uređivala stvari hiljadama godina, čovek to ne može da promeni za jedan vek. Veća stevnost nego kad bi veterinar radio. Imamo dosta stevnih krava, u proseku na 45 krava muznih imamo 30 stevnih krava, trenutno. Ne kažem da veterinar ne bi uradio takav posao, ali mnogo je, ne pazimo toliko samo odradi. A pretpostavljamo i da je biku zanimljivije, jel te? Pa dobro, da. Zanimljivije sigurno. I kravama. Ali i kravama, da, ali... Ali naravno, bik je u stvari od vrhunskog oca. Kupi se najbolje seme, osemeni se najbolja krava i to tele se posle iskoristi za priplod. Kada se ubaci, kada može da skače, kako to ide, evo uskoro i o tome. Ali šta je ovde poenta? Prvo, vreme. Postoji mnogi sistemi od podometra do ogrlica za krave, kompjutera razni, koji trebaju da utvrde kada krava traži seks i kada je optimalno vreme za osemenjavanje. Međutim, sve to zahteva vreme, pažnju, kompjutere i novac. Dakle, kada držite krave slobodno, odvajanje, osemenjavanje, potencijalni promašaj, povađanje, pa ponovo ceo postupak i tako dalje. Cijela jedna industrija, cijela jedna grana pravljenja opreme se razvila na pitanju kada je optimalno vreme da krava ima seks sa bikom. Međutim, onaj ko uvek nepogrešivo zna kada kravi treba je zapravo sam bik. Dakle, on će uvek skočiti samo na kravu koja traži, uvek u pravo vreme tokom trajanja estrusa i daće kravi 100 puta veću količinu spermatozida nego što dobija u dozi semena. Recimo ovako, znači vi ste uzeli praktično vašu kravu, onda kupili nekog najskupljeg bika, pretpostavljamo? Tako je, da, našu kravu i naravno osemenjavanje i posle toga ostavljamo muško tele i naravno onda ostavljamo ga za priplod i to je. A pretpostavljamo da kupujete neku najskuplju dozu semena kada osemenjavate za to u tu svrhu, jel da? Da, kupujemo najskuplju dozu, uzimamo od Genostara, S Temerin, i osemenjavamo naše krave i to je to. A jesi mi još jednu stvar, samo kad, što se tiče bika, kad ga vi pošta pripuštate, kad je on spreman da skače na krave, kako to funkcioniše? Sve zavisi od njega, ne znam. Pripuštamo ga sa godinu i po dana, kad dođe neku starost i kada ima neku kilažu, 500-550 kila, otprilike to bude godinu i po dana, zavisi od hrane. Ovde ga donosim, uglavnom je ovde, gde je pušten sistem, tu je sa bikom, kući je osemenjavanje, veterinar radi, ovde nam je bolje i onda to...
I priroda uradi svoje, jel to? On još i kravu osete odmah koju estrusu. Zato kažem, mi ne moramo da pazimo ništa, ne gledamo, uglavnom vidimo kad su krave u estrusu, ali ne odradimo mi nikakav posao, sve bik odradi, tako da. Isplatilo se do sad, sve je okej, nije. Od koliko krava imate, recimo, ovde, koliko njih je stelno trenutno? 45 krava trenutno, ima 30 stelnih krava. Koliko dugo držite tog bika, koliko ostavljate generacija? Bika ostavljamo ovde, bude, da kažemo, jednu cijelu godinu. Zavisi opet od njega. Ako je u stanju da ostane i više, ako je loš sa nogama, ako ne može da skače, sklanja se da imamo uvek zamenu. Koja se, osemenjavaju se krave i dalje, ostavlja se muški. Ali ako je u dobrom stanju i bik bude tu i do 900 kila i 950, to je znači i do 3 godine i 4 skoro. Imali smo par puta 2-3 bika koji su bili tu i 3-4 godine. Ali uglavnom prosek, da kažemo, 2 godine bik tu i onda se menja. Naravno, upotreba bika možda odgovara na ovoj farmi zbog radne snage, zbog drugih stvari i naravno da postoji neke negativne strane upotrebe bika, ne kažemo. Pre svega, brzina poboljšanja mlečnosti ne može da bude brza kao sa osemenjavanjem. To je u stvari najveća mana, sporije genetsko unapređivanje stada. Međutim, zbog situacije u govedarstvu, Davidovi onako ne ide na najvišu moguću mlečnost, nego na neke srednje rezultate. S druge strane, kada ima takvu stelnost kakvu ima, može da radi brzi remont junica, ima veliki broj junica za to, dakle i krave mogu da mu budu mlađe. Dok kad smo kod mladosti, zapravo ovde možete vidjeti simentalca, to je zanimljiva priča o jednoj staroj kravi. Odakle simentalac ovde uopšte? A u proseku 4 laktacije. Dešava se tu da imaju 7-8 laktacije, ali to već je krava za isključenje, ali prosek 4 laktacije. Remonta ima, kako nema. Uvek ima remonta. Kući imamo 40, uvek svaki godine 30-40 junica, trenutno 20 steonih, 10 pretelenje, 20 predosemenjavanje, tako da bez toga po meni nema ništa bez remonta, bez grla. Tako je, bez novih grla, tako da... Da, znači ide se ipak na taj malo brži remont kod vas sad, pa to ide, trenutno radite. Po meni ovde je beton je problem, dosta više stradaju krave zbog betona, ne u tolikoj meri da je to sad haos, nego uvek treba imati tu neku zamenu, tih mladih grla, mislim. Jasno. Odakle, kako se to desilo da imate čak tri, imate simentalca, crvenog, vjerojatno krvi, crvenog koštena, nešto malo i crvenog koštena? To se desilo, naša jedna krava, simentalka, koja je od početka, od kad se počelo 90. godine, ona je bila prodata je preprošle godine, imala je 15 godina krava i 14 telenja, imala je bliznila i jednom. Tako da to su sve vode preklo te krave. Ali počeli smo sa pričom o objektu, kada smo kod toga i zanimljivo je ovo iskustvo posle tih decenije upotrebe objekta da krave u ovakvom objektu moraju da se rasklađuju leti. Davidov je uz ventilatore postavio i mikrorasprskivače koji bacaju mikrokapljice vode, nešto slično kao u beogradskim i novosadskim kafićima i kaže da to stvarno radi, a to se vidi po tome što se leti krave okupljaju više na mestima gde su rasprskivači, dakle to im više prija, hladnije. No, koje su iskustva sa metalnom konstrukcijom i skreperima. Zanimljivo je da Davidov, koji je veliki ratar, iako ima obilje slame kao prostirku, koristi piljevinu vezno za skrepere, a evo i zašto. Dakle, eto još jedne kontraverze, ali i objašnjenja. Znaš kako, koristili smo i slamu, seckamo i mikseru koristimo, ali uglavnom smeta za skreper. Dosta se guši, posle to ide u cisternu i pravi problem. Ali piljevina je sitnija i, mislim, nije skupo, ali dosta možda bolje upija, što se tiče ovde, u ovom sistemu. Tako da koristimo piljevinu unazad već 2-3 godine. Slama je bila prethodna, ali pokazala se bolje piljevina. Stavimo je debelo, 4-5-10 cm, zavisi kako kad i to neko vreme bude, 7-8-10 dana i onda ponovo donesemo i bolje se pokazalo. Ali evo još jedne stvari koje ne biste očekivali. Spomenuli smo još ranije da je Miloš i veliki proizvođač soje. I što radi većina stočara u Srbiji, jednostavno koristi svoje uljarice i žitarice kako bi ispeglali gubitke koje im donose krave i svinje. Ali to je kao onoj reklami za deterđent, lažna ekonomičnost. Niste vi zaradili od mleka, nego ste izgubili tako što niste prodali kukuruz i soju. E pa kod Miloša toga nema. Svoju soju ne daje svojim kravama, ali dakle onda šta daje umesto soje? Usranja mlečnost zbog cene uopšte inputa. Ovde, znači, cena hrane je visoka, velika, ne možemo to da ispratimo sa tom količinom. Znači, daće krava količinu mleka, ali ne može da isprati se ta cena mleka. Ova cena hrane je velika. Idemo na neku srednji prosek, to je neka naša hrana uz mali dodatak proteina.
šta dodajete kao izvor proteina najviše? Dodajemo u pogaču uljane repice i pogaču soje. To je. Vašu pogaču protein... soje ili menjate ili kako? Kupujemo. Kupujete. Kupujemo pogačnu soju, ali u manjoj količini veću količinu repice na pogaču. Zbog cene. Cena je pogačene soje strašna. Sad ne znam ni koja je cena, tako da bila je kad smo kupovali zadnjih dve, tri nedelje preko 100 dinara, 100 dinara. A repice na pogača na nekih 50 dinara s PDV-om. I isplati se i bypass protein koji zaobiđe, ide direktno u tanka creva, apsorbuje se mnogo bolje, ovaj, odradi skoro istu ulogu kao sojina pogača. Možemo reći da ćemo možda isključiti pogaču, sojinu ostati na repicene pogači i to je sad što bi, a možda jednog dana se nešto promeni, kako se cene promene, ne može cena mleka da isprati cenu hrane, nikako ne. To... Sjajan mladi čovek, stočar i uskoro inženjer stočarstva. I kao što smo rekli, ono što važi za ovu farmu ne znači da važi za svaku, ali u svakom slučaju zanimljiva i dragocena iskustva. Poštovani gledaoci, videli ste dakle kakvi divni ljudi zaista i kakvi dobri savjeti. Mi ćemo da pratimo malinarstvo, videli ste da to tek kreće da cveta postepeno, znači i priča će tek da se razvija, ali i Karimanović i svi drugi poljoprivrednici, čuli ste dakle šta kažu, šta rade pametni ljudi, naši investitori iz Beča koji su procenili da malina ima smisla, ali samo naravno prinos i kvalitet, to je ono što Srbiju mora da istakne, kvalitet pre svega, a cena će biti, nadamo se, dobra. Neke ptice zloslutnice iz nekih tamo koji rade za neke državne agencije najavljuju tamo neku cenu kao neće biti baš tolika dobra, pa ima viška maline, pa ne znamo šta ćemo raditi. Ne, mi imamo druge informacije. Poslije informacije koje su mi dobili, Francuzi tamo Požega plaćaju 700 evra, potpisuju ugovor. To je prva informacija. Druga informacija, griz su izvozili za 5 evra ovi naši izvoznici. Znači, malina se tražila, prodala se, prazne su hladnjače i spremne da plate, nadamo se da plate, mora da plate malinu. Samo nek bude dobar kvalitet i sve će biti u redu. A vi, poštovani gledaoci, prošle nedelje smo najavili jednu priču, zapravo događanja. Koja neko bi rekao, šta mene briga za Ameriku, za federalne rezerve, za ono što se tamo dešava? E pa kad Amerikanci dignu cenu kredita, u stvari kad oni dignu tu referentnu kamatnu stopu, svima skoči cena kredita. Krediti jeftini biti neće, znači iskoristite još dok možete sada da uzmete kredit, možda bude samo skuplje, samo veći trošak.